Sandra i Smiljana, pozdravljamo vas sve ispred organizacije Reels Girls Novi Sad. Želimo da vam se zahvalimo jako što ste ovdje i što ste se prijavile i što na ovaj neki način želite da širimo svi zajedno našu ovu zajednicu. Ja bih rekao možda koju reč kao Rubiju i Railsu. Ruby je za razliku od dosta drugih programskih jezika nastao isključivo sa idejom da programeri budu svesni tog programiranja. To da je kao stvarno tako napravljen da je lako programirati, puno možete raditi za kratko vreme je dosta veliku zajednicu izgenerisalo oko Rubija i zajednicu koja je prilično otvorena za razne ideje. Jedna od tih ideja je Reels Girls. Postoje sada i druge inicijative slične, ali je ovo fantastično zato što pored toga da se Ruby promoviše se kao i ta ideja da ženska populacija generalno koja je možda manje zastupljena u IT-u se proširi to. Ja sam Nikola, stojim ovdje pionirski, prvo kao drago mi je da vidim ovako puno ljudi kao u prostoru, pogotovo i žene, jer mislim da je lično jako bitno da se žene osnažuju, da programiraju i kao generalno da se bave stvarima vezano za tehnologiju. Point coworkinga je da se ljudi, freelanceri, skupe na jedno mesto i da dele zajedno resurse, da mogu da se viđaju se ljudima, da se umrežavaju, da dele neke iskustva.